kancelarija za javno ulaganje zaustavila trenutno, a tamo smo bili spremili javnu nabavku za tri velika projekta, to je za izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost, za rekonstrukciju bolnice, za rekonstrukciju gimnazije. To su ozbiljni projekti, prvi je 1 milion, drugi je 3, treći je 2 miliona evra, dakle preko 6 miliona evra je trenutno na čekanju. Ministarstvo... To je izvesno, izvinite, vi ste u jednom trenutku rekli bit će, pa su onda dobili ste informaciju da se to... Ja se nadam da će to biti, sad dok ne dobijem potvrdu ne mogu da kažem da je izvesno. Sve smo uradili do raspisivanja javnih nabavki. Mi možemo sutra da raspišemo javne nabavke, samo da nam Kancelarija za javno ulaganje da zeleno svetlo. Takođe sa Ministarstvom kulture treba da uložimo nekde oko 150 miliona dinara, znači preko 1 milion evra za rekonstrukciju Doma vojske. To takođe je u budžetu Vlade Republike Srbije, nadam se da će to biti ok, ali kažem sve je privremeno zaustavilo 2-3 meseca, nešto što niko ne očekivao.